Rekli su da je jedini način da steknete prijatelje, da budete prijatelj. Iz emisije u emisiju naš krug prijatelja se širi. Želimo i da vam iznova zajedno sa velikim narodnim orkestrom RTV-a i Aleksandar Duin orkestra prenesemo dobar ritam i dobre vibracije. Zna tajne naše domaće kuhinje i tajne pravih kafana. A potiče iz poznate ugostiteljske porodice i uspešno nastavlja tu tradiciju. Jovan Nikolić Njegovan. Ja ih uspavam na foru, al te osete. Onda potonem u sebe, tamo dole sretnem tebe. Pa se slike ko komadi oštrog stakla, zariju u dlan. Noća ja ovde su, čuda moguća, zmaj
osjećaja. Ne volim da sretnem, ljude gledam ko kroz kameru. Mogu bi da snimim sretnem, nemam nameru. Svetli svetlo kroz roletne, tanke žute notne linije. Ja po njima pišem pesmu, a ti skinijem. Da potonem u sebe, tamo dole sretnem tebe. Pa se slike ko komadi oštrog stakla zariju u dlan. Ulica, zmaj od noća, ja čuda moguća, zmaj od noća ja. Ulica, tabla limena i na njoj mesto imena, zmaj od noća ja. Noća ja ovde su, čuda moguća, zmaj od noća ja. Ulica, tabla limena i na njoj mesto imena, zmaj. Preko 100 godina tvoja porodica se bavi ugostiteljstvom. Recimo da ste jedni od čuvara tradicije i unapređujete je. Koja je vaša tajna? Naša tajna? Ja znam za moju generaciju. Moj jedini zadatak i jedina tajna je da ništa ne menjam. Jer kao što je to trajalo 80 godina, trajaće i ovih 20, koliko traje u Novom Sadu. I sve nakon toga biće jedini zadatak da se ništa ne menja, osim neke finese koje čine novo vreme. Ali ono čime ste obeležili vreme u radu, to se ne sme dirati. Ja bih rekao da je zapravo glavni začin kod vas ljubav. Apsolutno, čista ljubav. To se svakako osjeti svaki put kada dođemo. Hvala. Pored hrane, naravno, tu i uvek je muzika. Jedno to bez drugog ne ide. Gastronomija je nešto što je na neki način i obeležilo ovo ovde područje. Da li vi negujete kuhinju sa ovih prostora ili je tu zastupljena fusion kuhinja? Pa, Srbija i generalno sa kuhinjom jeste fusion. Iz razloga što se na Dunavu sudaraju austro-ugarska i osmanska kuhinja. I onda mi tu uz Dunav smo baš u nezahvalnoj situaciji jer smo morali da pomirimo Srbiju i Vojvodinu, to je austro-ugarsku i osmansku kuhinju, gde su sarma i rimflajš u jednom gradu dva obavezna jela, samo sarma subotom zimi, a rimflajš nedeljom za stolom. Sve nam odgovara. Tako da mi je sve jasno šta sam mislio da kažem. Naravno. Da. Izvoli. Da, pa Jovan, inače važete za poslednjeg nekog romantika koji tiho hoda i boema, i boema velikog. Koja je to muzika ili pesma koju voliš ovako privatno da zapevaš? Joj, pa najviše volim da zapevam pesme koje se retko mogu čuti bilo gde. To znaju i muzičari koji rade kod mene, s kojima ja radim zapravo, pošto mi smo svi kao jedan mehanizam
Smatram da NPR. NPR Dragan Stojnić, bila je tako lijepa. Ja to obožavam da čujem. To Baja, još lepše peva od originala. Jel? Da. Crvenoj. Ja. Biće mi drago da čujem prvom prilikom. Zna se gde. Da. Zna se gde. Naravno, a reci mi, fotografije na ulazu u vaš restoran svedoče da je mnogo poznatih lica bilo vaš gost. Jer postoji neka anegdota koja sme ovako da izađe u etar? Da, osim taj... one sa zavesom, to ćemo preskočiti. Generalno su većina anegdota vezane za usluge koje ja pružam zabranjene za etar. Baš onako. Okay. A one fotografije na ulazu, to je sve što Facebook danas radi, samo radi na mreži. To je čist timeline. Gdje ti od ulaza u restoran, pa do kraja ulaza u restoran, pratiš genezu rasta restorana i dolazaka ljudi. Možda vidiš preko 2000 lica koje su na tim fotografijama, koje su rekle želimo se fotografišemo da budemo na ulazu. Tako da to je taj tabu da neko neće da se fotografiše, to je stvar pomodarstva i novog vremena. Inače, koliko god da su bili bitni ljudi, pre su se fotografisali sa saznanjem da će da završe na panovu i bilo im je drago da budu tu. Tako da to i dalje pokušavamo da negujemo to. Da, završio si škole, a u vezi sa gastronomijom. Tako je. Koje su to škole? Srednja škola za kulinarskog tehničara ovdje u Novom Sadu, Svetozar Miletić, a kasnije sam završio visoku hotelijersku školu u Beogradu, u Kneža Višeslava. I koji su to Jovanovi specijaliteti? Po čemu si ti to poznat? Odnosno, šta najviše voliš da ljudi praviš? Ljudi me vezuju za sukače. Ono što ja i za srpsku nacionalnu kuhinju. Ono što ja najviše volim da pripremam, to je francuska kuhinja. I to radim za prijatelje za uvek. Pa ću vas prvom prilikom i pozvati. Hvala. Napravit ćemo zovi nas. Jedan meni od 5-6 gangova gdje ćemo da probamo više jela specijaliteta francuske kuhinje. Naprimjer, šta je to? Razne. Gušća džigerica na 1000 načina. A kad ćemo praviti onu paštetu famoznu od Spartana? Takmičenje? To imamo takmičenje. To, to treba nam forum. Treba da pozovem 10 protiv tebe i treba da pozoveš 10 protiv mene. Dogovoreno. I da napravimo forum i da napravimo takmičenje. Da, bilo nam je veliko zadovoljstvo što si bio naš gost. I meni je. A ja bih voleo sada da čujem Ljubicu i tebe u jednom apsolutno dobrom duetu. Slutim šta ćemo pevati. Izvolite. Hvala. Hvala. Tvoj. Absolutno.
šikovanja, milica, jedna u majke. Samo jednom se ljubi, sve je ostalo varka, često udes nam grubi, šale zbijati zna. Zato mislimo na čas, da je to ljubav žarka, al te žar prođe za čas, kao bljeda slika sna. Tad nam se ljubav u misli vraća i svatko shvaća njen pravi žar. Samo jednom se ljubi i tad srce izgara, kad se taj plam izgubi, tad i prestaje sam šar. Maestro Duin. Ljubi, sve je ostalo varka, često udes nam grubi, šale zbijati zna. Zato mislimo na čas, da je to ljubav žarka, a taj žar prođe za čas,
kao bleda slika sna. Tad nam se ljubav u misli vraća i svatko shvaća. Kad se taj plam izgubi, tad i prestaje sam čar, tad i prestaje sam čar. Otvaramo naš prozor ka svetu i ovog puta pozdravljamo jednog od naših kolega, operskog pevača, Atilu Mokuša, koji nam se javlja iz Austrije. Dobroveče, dobrodošao u Prijatelje za uvek. Dobroveče i bolje vas našao. Hvala na pozivu. Atila, ti si zapravo trenutno u Beču, koliko saznajemo. Jeste, ja sam trenutno u Beču, da. Da. Inače si iz Novog Sada, svoje studiranje si, zapravo svoje školovanje si nastavio u Gracu i nastupao si na mnogim operskim scenama. Da, tačno. Ja sam rođen u Novom Sadu, tu sam završio, naravno, osnovnu srednju i krenuo sam na fakultet, ne na muzičku akademiju, nego na ekonomski fakultet, ali sam se posle prebacio na muziku i upisao sam Akademiju umetnosti u Gracu, u Austriji, koji sam i završio 2014. godine i onda sam od 14. sam zapravo već. Sada je na redu Štac opera, jel' tako? Da, ovo je moja druga godina, to je druga sezona u Štac opere, Bečkoj državnoj operi. Ne znam šta da kažem, jedno je od najvećih operskih kuće na svetu, gde se zapravo stvarno uči zanat, onakav kakav je zapravo ovaj naš pevački operski zanat. Sa kojim imenima najvećim operskim si do sada nastupao? Pa moja prva predstava, apsolutna prva predstava je bila sa Domingom. Ni manje, ni više. Ni manje, ni više. I to Verdijev opera Simon Boccanegra, gde sam ja pevao Paola, Domingo je pevao Simona. Tu je bila i Hibla Gerzmava, jedan fantastičan ruski sopran koji stvarno peva vrhunski. Koja je zapravo jedna od vodećih ruskih soprana trenutno, a pored nje sam nastupao i sa Anom Trepko, sa Piotrom Becalom. U početkom ove sezone sam pevao u Otelu. Tu je, na primjer, Otelo bio Gregori Kunde, a Jago je bio gospodin Ludovik Tezije. Tako da ne može baš, krema da je ne može baš puno bolje od toga trenutno. A reci mi, na kojim još operskim scenama si nastupao po svetu? Pa ja sam zapravo dosta festivala, tih manjih srednjih festivala uradio. Pevao sam dosta u Nemačkoj, pevao sam u Fürstenfeldbruku, pevao sam u Austriji na festivalima, pevao sam u Garsam Kampu. Atila, među mnogobrojnim ulogama koje si do sada ostvario, da li se neka izdvaja? Koja ti je omiljena? Svakako mi je Žermon u Travijati jedan od omiljenih. Koji sam pevao preko 20 puta već, što možda i nije toliko puno, ali za mene jeste. To sam poslednji put ovde radio kao cover, baš u Štac opere umesto gospodina Tezijea. I imao sam sreći da otpevam ne jednu predstavu, ali jednu veliku probu sa Pretty End, od početka do kraja, celu ulogu, što isto bilo jedno veoma interesantno iskustvo i veoma dobro iskustvo. Imaš li neki savet za mlade umetnike, mlade pevače, čemu da streme i kako zapravo da se spremaju, šta da rade, kako bi dostigli te visine na kojima si ti sada? Pa moj savet je da zapravo uvek rade dalje na sebi, znači da, kao što se ovde kaže, da budu gladni, jer to mora jednostavno. Ako želite da postignete nešto, morate stalno da radite na sebi. Znam nekog koji je uvek gladan. U svakom smislu te reči. Ne sumnjamo da ćeš ti napraviti veliki uspeh i u Beču, a isto tako bi voleli da te vidimo što pre na nekoj od naših scena ovde u Srbiji.
Veoma rado i ja bih. Hvala ti puno što si bio gost naše emisije Prijatelji za uvek i radujemo se da te vidimo i neki naredni put. Hvala i vama. Prijatno. A mi vas sada upoznajemo sa Ivonom Pantelić. Zovem se Ivona Pantelić, imam 25 godina, kako starije kažu, već sam ušla u 26, uzela. Dolazim iz Beograda, završila sam treću Beogradsku gimnaziju, posle nje završila sam ekonomski fakultet. Kada je Marija Šerifović pobedila na Euroviziji sa molitvom, tad sam prvi put propevala onako da sam se baš kao oslobodila i pustila glas i skontala kao, epak ovde se nešto dešava, nije loše. Uvek ima treme, generalno sam tremeroš, ali nekako u trenutku kada stanem ispred kamere ili kad stupim na scenu, imam utisak da to jednostavno nestane samo od sebe. You never know the devil in the disguise, so why don't you stand up, baby, and tell me, do you want me on top? So let me show you, I didn't need to back it up. Don't wanna hold you more, just cold, just split in half with my heart. I just wanna love on you, trust that you, honor you, please do the same on your part. Be honest. My conscience, be honest. You want this, but I can be heartless regardless of my conscience. I know you want me, everything that's only when you're lonely. Yeah. You say you think you know me, but you don't even know nothing about me. You see my thick ties. Lost when you look into my brown eyes. See my little ways can make you switch sides. You never know the devil in the disguise. So why don't you stand up, baby, and tell me, do you want me on top? So let me show you, I didn't need to back it up. Don't wanna hold you more, just cold, just bit in half with my heart. I just wanna love on you, trust that you honor you, please do the same on your part. Be honest. Only when you're lonely, yeah. You say you think you know me, but you don't even know nothing about me. Hvala. Devojke, ko je odabrao baš ovu numeru? Ja. Moja malenkost. Meni je mnogo drago što sam uspela da spojim ovakve dve lepote, ovakva dva divna talenta. Došli ste u naš studio. Da, o vama pričam, Bajiću, i vašoj partnerki koleginici, na klupi, koleginici. Da. Mnogo vam hvala što ste deo Prijatelja za uvek. Hvala na pozivu. Hvala. Šta nas čeka u buduće? Neko takmičenje veliko je u igri. Da, potpuno neplanirano i neočekivano, ali da. Prvo pa muško, odmah sam bačena u vatru. Da, idemo na Beoviziju 3. marta. Oj, nije malo. Da. Prvo polufinalno veče, 3. mart, 4. mart, drugo polufinalno veče i 5. marta finale. Pa čekaj, jesi naučila na pamet ono ko je pisao pesmu, ko je aranžma radi i to se zahvaljuješ se na kraju? Obzirom da sam ja, da. Da. Ja sam pisala. I mi se tebi zahvaljujemo za lepu pesmu. Mi smo eto imali prilike Hvala. Da je čujemo. Bodrićemo te do kraja. Mladost i lepota i talena treba apsolutno da pobedi. A Mina, Mina ti? Krajinović, veliki pijanista, kome je uzor bio niko drugi do...
Aleksandar Duin, ja sam u stvari počela da sviram klavir tako što sam videla Aleksandra Duina na Balaševićevom koncertu u Sava centru u 94. godine. Pa sam onda se popela na glavu mojima da hoću ja da sviram klavir kao Duje i tako je sve počelo. Mene je slična priča bila. Ja kad sam video našeg maestra Bojana, ja sam isto poželao da sviram harmoniku. Još nisam naučio, ali vreme radi za nas. Je li ima nešto novo u tvom životu po pitanju muzike? Po pitanju muzike uvek novosti u mom životu, pošto ja stalno nalazim nove načine da se kroz muziku iskažem. U ovom trenutku radim svoje aranžmane, filmske muzike, evergreen muzike, malo pišem svoja neka dela. Evo imaš pevača koji će sve to da otpeva. Da, svako da? Eto, nas troje, čekamo. Pa da. I radujemo se nekoj saradnji. Sigurno, da. Hvala tebi što si nas spojila. Ljubica nas je, da, spojila. Ništa, ali, ves teta Ljubice. Ne, ja sam to uradila zbog Baje. Dosadila pa eto, rekao da... Ne, zaista je radost velika u čitavom studiju što ste naše gošće danas i nadamo se da ćete doći opet u našu emisiju Prijatelji za uvek i hvala vam još jedared što ste učinili napor i učinili ovo veče lepšim. Naravno, hvala vam još jednom na pozivu i uvek. Za uvek. Tako je. Zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Evo već je jesen, na tebe još nema, sigurno si negde novu ljubav srela, a ja sivu jesen za velik za leto, pa proklinje more i to tužno ne. Već je jesen, na tebe još nema, sigurno si negde novu ljubav srela, a ja sivu jesen, zamenik za leto, pa proklinje more i to tužno leto. Moje leto, gde je ona sada, ova siva jesen, ona tako mlada, može da zaluta, kao jagnje malo, milo moje sunce, što si zalutalo, može da zaluta, kao jagnje malo. Sunce, što si zalutalo? Evo već je jesen, na tebe još nema, sigurno si negde novu ljubav srela, a ja sivu jesen.
za menik za leto, pa proklinje more i to tužno leto. Evo već je jesen, na tebe još nema, sigurno si negde novu ljubav srela, a ja sivu jesen za menik za leto. Proklinje more i to tužno leto, pa proklinje more i to tužno leto. Ti si moja ljubavna pesma, moja prva misao, kad me jutro probudi, ti si potreba i smisao. Ti si tim za koji od uvek i sve snage navijam, mnoge žene lude za tobom, a ti da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama, ja ništa ne bi znala o sreći da te još nisam pronašla. Da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama, ja ništa ne bi znala o sreći da te pronašla. Ti si moja životna ljubav, neko ko me zagreba kad je hladno i svuda je tama, ti si svetlost jedina. Ima da znam da ponekada sumnjaš iz nekih starih razloga, ti si posljednji na ovom svetu koga bih ikad izdala. Da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama, ja ništa ne bi znala o sreći da te još nisam pronašla. Da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama, ja ništa ne bi znala o sreći da te pronašla. Naša naredna gošća je svestrana ličnost. Bavi se fotografijom, novinarstvom i pevanjem. A posvetila je pesmu Novaku Đokoviću i postala poznata po tome. Tijana Rajković.
Sun in a sky, you know how I feel. Birds flying high, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new day, it's a new dawn, it's a new life for me. And I'm feeling good. And I'm feeling good. Oh, woman, oh, woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so. And don't you come back no more. And don't you come back no more. What is it? And don't you come back no more. Come on, baby. And don't you come back no more. Ono što je najznačajnije jeste pesma koju si napisala i posvetila Novaku Đokoviću. Šta te je inspirisalo osim njegove karijere? Mene je pre svega inspirisao intervju koji sam prvenstveno napisala nakon razgovora sa njegovim ocem, Srđanom Đokovićem, koji je zaista veliki patriota. I nakon tog razgovora i nakon Novakovog ulaska u 311. nedelju na svetskoj listi kao broj 1, ova pesma je jednostavno došla. Nastala je prvo kao poezija, ali je nekako nakon toga pronašla svoj put i onda smo odlučili da snimimo i numer. Znači, i Ljubica i ti će, ja ćemo da izbijemo na prvo mesto kada obavimo jedan intervju sa našom Tijanom. Muzika zapravo nije slučajno u tvom životu. Godine iza tebe su obeležene zapravo tvojim nastupima po horovima. Tako je, hor Kraljica Marija, u kome nastupam više od 10 godina, je nešto što bih zaista izdvojila. Muzika je nešto što volim više od svega. Muzika je nešto što je put do sreće. Apsolutno, nešto sa čime sam se rodila, jer dolazim iz umetničke porodice. Moj otac je umetnički fotograf, mama je balerina i scena me oduvek vukla, ali više od svega ta ljubav prema muzici. Da, fotografija je isto i tebi bliska. Fotografija jeste vrlo bliska meni i često radim na projektima vezanim upravo za pravljanje portreta
Tako da trenutno imam projekat koji se zove Poruke za budućnost, gde intervjušem naše znamenite ličnosti koje ostavljaju svoje poruke sadašnjim i budućim generacijama. Ja sam sva pitanja Ljubici na stvari postavim sad. Sada ja hvatam vazduh. Mora da... Dobitnica si zlatne značke za fotografiju. 2018. godine za kulturu od Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Tako je i to je jedna velika, ne samo čast, već i obaveza da nastavim da stvaram sa svakom godinom sve više i više. A da li imaš možda neku narednu pesmu u planu da napišeš ili kakvi su ti zapravo planu? Još uvek radimo na ovoj pesmi zato što nismo napravili spot. U planu je da se na proleće pusti jedan jako lep spot koji će pozivati na patriotizam, ljubav, tradiciju. Tako da je to nešto što je naredni korak. Da, to je nešto što i mi promovišemo na kraju krajeva u našoj emisiji. A kako je to došlo naprosto? Kažeš da je ta pesma naprosto je došla. Da, bez ikakve prepravke, ispravke. Ja sam autor teksta. Kao što sam vam rekla, inspiraciju sam pronašla upravo u ljudima koji nose veliku ljubav prema svojoj zemlji, koji je stavljaju na prvo mesto i to stalno pokazuju. Tako da, jednostavno, vreme je da svi budemo zajedno, da svi budemo jedno, da ne budemo razjedinjeni i upravo to je i poruka pesme. Jedna zemlja, jedan tim. Tako da, smatram da bi svi trebali da težimo tome da budemo jedan tim. Jel čujete, momci iz orkestra, znači bi trebali da budete jedan orkestar, ne ako se delite na... A mi smo zapravo pogrešili. Da, ne veze, Tijena će napraviti pesmu za vas pa će vas spojiti. A reci nam, ti si počasni član Srpsko-japanskog društva u Tokiju. Kako se to postaje? Pa postaje se nakon godina provedenih u radu zajedno sa ambasadom. Od malih nogu sam isto radila sa ambasadom Japana i onda sam počela i da objavljujem svoje fotografije u Japanu, tako da je vremenom došlo i do toga. Mnogo ti hvala što si bila naš gost. Hvala vama. Ostaješ naš prijatelj za uvek. Voli bi da te čujemo sledeći put kad budeš osmislila još neku pesmu, dođi slobodno da je promovišem u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Uvek je zadovoljstvo biti sa vama. Svako dobro. Thank you.
Poštovani gledaoci, bili su ovo još jedni prijatelji za uvek. Gledajte nas i naredne subote. Dobra noć.